I seljaci čude se mladim Amerikancima naših korijena, kaže Zoran, i dok mladi odlaze iz Hrvatske, oni prelaze 1000 kilometara samo da bi se vratili. Pa koji ih to onda vrag tjera u blato i među stoku? Pa ja bih rekao ovako, ima priča u Americi, zove se American Dream. To je kao, ako ti dolaziš tu i radiš puno, dobit ćeš više i više stvari i bit ćeš sretan. I mogu da kažem da naša familija, mi smo to živjeli. I jeste, to je tako bilo. Moj tata, ja i moj brat smo puno radili i to smo sve dobili i imamo tamo jako lijepi život. Ali to isto košta nešto. Nema tamo takva duša kao što ima tu. I tu imamo priliku da imamo i farmu i da budemo sa ljudi, da pričamo naš jezik i jedemo naša hrana. Ja sam blizu Italiju, Austriju, Sloveniju, druge stvari. Tamo u Americi ti si u sredinu, moraš 15 sati da voziš da budeš negdje drugdje. Ja znam, moji prijatelji koji su u Americi, koji su u London, njima to znači, oni hoće da znaju odakle dođe hrana, šta je priča od tu hrane. To nije samo, ja sad jedem i onda idem da radim nešto drugo. To je ta priča od šta oni nekako uživaju i to je super. I u takvih stvari onda možemo mi da pobjedimo. Onda nismo nekih koji imamo puno neka veličina, ali imamo priču.